Danas od samo jednih kora pravim 2 rolata, potpuno različitih ukusa, brza, jednostavna i savršena ideja za večeru ili kada vam stignu gosti. Najprije ćemo da pripremimo fil i treba će nam jaja. Pogledajte, u jednom jajetu 2 žumanca. Ovo mi se redovno dešava kada koristim domaća jaja. Inače treba će vam nekih 5 do 6 jaja u koje ćete dodati 1 kašičicu soli, a zatim ih umutiti. Možete naravno koristiti i mutilicu ili mikser, kako vam je lakše. U umućena jaja sipajte najpre 200 ml jogurta, 100 ml ulja i 200 ml gazirane mineralne vode, pa sve dobro promešajte. Zatim smesu podelite na 2 jednaka dela, pošto će nam trebati za 2 različita rolata. Meni je jako zgodno što ove posudice imaju linije, pa mogu tačno da procenim gde je polovina. Ovde sam pripremila 1 pakovanje kora i sada je potrebno da ih podelim na pola. Najbolje je da izbrojite listiće, ali otprilike bude nekih 7, maksimalno 8 kora. Tako da će vam trebati 2 puta po 7 ili 8 kora, zavisnosti koliko ima u pakovanju. Jedne ću staviti nazad u najlon kesu kako se ne bi sušile, a druge ću da koristim za prvi rolat. U najveći pleh iz rerne sipam malo ulja, a zatim ću da ga premažem. I preko ipak dodajem i papir za pečenje, a ja volim da iskoristim i ono malo ulja što ostane na četkici, pa da premažem i papir za pečenje, mada realno nema potrebe, ali otkud znam. To je neka moja navika. Stavite najpre 1 list kore, pa prelivajte filom malo više od 1 kutlače preliva, pa ovako je potrebno sve lepo da premažete. Stavite drugi list i idete tako redom dokle god ne potrošite sve kore i sav fil. Stavljam sada i poslednju koru za ovaj rolat i evo tačno mi je ostalo dovoljno fila da ga premažem, a sada je potrebno da ga pospete susamom, a ja koristim ovako kombinaciju susama i lanenog semena, jer volim da bude onako što bogatije. Ubacujem u rernu da se peče i umeđu vremenu sam napravila i drugi rolat na isti način, a sada pripremam sir. Biće vam potrebno 500 grama sira, ja ovde koristim feta sir, možete naravno i neki mrvljeni ili neki po vašem izboru. U sir dodajemo 200 grama kisele pavlake, a zatim ćemo to da promešamo i to će nam biti baza. Ukoliko koristite neki sir koji nije baš tako slan, probajte, pa ukoliko je potrebno, posolite po svom ukusu. Pogledajte kako lepa maziva smesa i nju takođe delim na 2 dela, jer pravimo 2 različita rolata. Ovo je samo baza. Za prvi rolat ću da iseckam i 120 grama pilećeg filea, možete koristiti neku šunku, šunkaricu, bilo šta. Možete i da narendate, a ja sam ovako na kockice, kako god vam je lakše. A skuvala sam ovde i 1 nepunu šoljicu kukuruza šećerca, a takođe je potrebno da narendate malo i sira. Ja sam inače pripremila 1 kocku sira od 70 grama, ali kao što vidite podelit ću je na 2 dela, jer ću i u drugi rolat dodavati malo rendanog sira. Sada je potrebno da sve promešate i prvi fil je gotov. U drugi fil ću dodati 1,5 kašiku ajvara i narendat ću 3 kisela krastavčića. Naravno, vi pravite vaše kombinacije ukusa, a ovo je bila moja. Ja sam čak razmišljala da dodam i malo origana, da bude neka pizza varijanta, ali ipak sam odustala. Dodala sam i 1 kašiku majoneza i sve sam to promešala. Ovde jesam dodavala malo soli, jer mi se činilo da ipak nije bilo toliko dovoljno slano. Kada se promeša, ukoliko vam se čini da nije dovoljno gusta smesa, možete da narendate malo kačkavalja, a to je ovaj ostatak kačkavalja koji nisam narendala za prvi rolat. Sve u svemu, za oba krema mi je trebalo 70 grama kačkavalja.
I evo pogledajte, dobili smo 2 super fila. I prvi rolat je gotov, pekla sam ga na 200 stepeni, nekih 17-18 minuta. Ukoliko ovako naraste, nemojte da brinete, on će splasnuti. Potrebno je sada samo da ga izvučete iz pleha i da ga okrenete, jeste da je vruć, ali nije strašno. Stavite ga na čistu krpu, a zatim umotajte ovako, nije potrebno da krpu kvasite. Umotajte ga i ostavite malo da odstoji, dovoljno je nekih 5 minuta da stoji. A evo ga i drugi rolat. Ponavljam postupak, vadim ga iz pleha, okrećem i dok je još vruć uvijam u krpu. Ivice su malčice zapečene i one pucaju, ali to je zato što nemam tako veliki pleh pa su se malo izvile, ali ništa strašno, ono će se svakako uviti. I evo već nakon nekih 5-6 minuta ja sam odvila ovaj prvi rolat. Pogledajte koliko je on lepo elastičan i nafilovat ću ga prvim filom. Ovo je stvarno super ideja kada vam dođu gosti, a može da posluži i kao neka večera. Također dolazi i vreme slava i praznika, naravno za par meseci, pa možda će nekome biti ovo super ideja. Sada ćemo ovako jednostavno da uvijemo rolat. Potrebno je sada da ga umotate u providnu foliju, pa da ga stavite u frižider na hlađenje. Sada ću odmotam odmah i ovaj drugi rolat. On se još uvijek puši kao što vidite. Stajao je dosta kraći u odnosu na prvi, ali nema veze. Isto možete da ga nafilujete i dok je još topao. Filujem ga ovim drugim filom, a zatim ću ga urolati. Možete ga rolati i na ovaj način, ovako, uz pomoć krpe. Samo nemojte jako da pritiskate kako ne bi fil pobegao, odnosno kako ne bi izašao napolje. Ovo će se svakako sve dobro stegnuti. Drugi rolat također umotavamo u foliju i stavljamo u frižider na hlađenje. Pola sata je neki baš minimum minimuma, inače ja mislim da su moji rolati stajali nekih 40-45 minuta i tek su uveče kada sam ih poslužila bili savršeni, ali evo pogledajte i nakon 45 minuta oni mogu da se seku, mogu da se jedu, a uveče kada su mi odstojali nekih par sati bili su savršeni. Bilo mi je žao što nisam slikala taj tanjir koji sam uveče poslužila za večeru. Bio je predivan, ali prosto, eto, nije bilo dovoljno svetla da slikam. Ovo je ovaj drugi, on je još kraće stajao u frižideru, ali kao što vidite, i on izgleda isto divno. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj recept i da ćete ga praviti i molim vas ostavite mi neki like, komentar i podelite ovo sa svojim prijateljima. Hvala na gledanju, ćao!